Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. Ja sam Jelena. Drago mi je, Čula ja sam sam Oliver. za Višlo mobil. Ja sam u pravu. Jeste. I pretpostavljam da to nije teško da se vozi, je li tako? Pa, kako za koga? Za vas možda i nije teško ako ste već vozili tolike druge automobile i tako neke druge stvari. Šorba spasuljivobe, zalebaca suva, stamena ga kuva, da te Bog sačuva. Ako prođeš, znači, test vožnje, možemo i da te zaposlimo da prodaješ, tako da... Pa ja mislim da treba sada da probam da vozim. Da te Bog sačuva. Pokretni kiosk, Znači, dobro. oko menjača, menjač je automatski. Ovo vozilo ima neki 480 kubika, ide na eurodizel. Imaš drive napred i imaš rikverc nazad. Dobro. Znači, to je sve što ima, znači vrlo jednostavno. Znači, Idemo sad u rikverc, tako? Da te Bog sačuva. Ajde da evo, i Višlo mobil ide. propustimo pešake. pešake. Je li i na vas ljudi tako reaguju kada vide Višlo mobil? Ljudi se obično svi okreću i strašno im je interesantno, znači da vide deca mašu obično iz vozila, onda mi šaljemo poljupce, onda traže da se zaustavimo da kupe viršle, tako da je ovo kao neka maskotica interesantna skroz. Zelen kostanodoro, od paprike ičken bići, mlade rodbe i prasići, želudac me zaboleo, život mi preseo. Ali čini mi se kao da mi uvek imamo prednost na odnosu na druge, kao da nas drugi propuštaju, jel da? Pa gledaju vrlo, evo svi gledaju, znači kompletno cela kolona, znači iz autobusa. Svi gledaju. Dobar dan. Još kad bi znali kakve višle imamo. Moram i ja da probam neku višlu i da Pa zaslužim morat ćeš da ovu odradiš vožnju. onda ovu vožnju, znači morat ćeš da radiš za te višle. Morat ću da radim za višlu i za vožnju. I za vožnju, tako da. Jel neka žena vozila Višlo mobil? Nije ga niko vozio, sve mene i ti zahvaljujući emisiji Snaga Oktana imaš tu privilegiju i tu čast da prvi put voziš I Višlo posle mobil. kažu žene ne znaju da voze. Šta ćete od priloga? Samo sebe smo, mislim. Dobro. Inače, ja sam Višlo mobil vozila, ne znam da li ste videli. Da, sad je probala. Ne, nisam. Evo saleta. Izvolite. Odmah 140. Izvolite. Hvala, prijatno udruženje. Uživajte u višlama. Hvala. Ja mislim da sam odradila ovu jednu vožnju. Sjajno. Sjajno, znači ja mogu da kažem da si odradila i vožnju i sve, znači svaka čast. Gotovo. Bravo, svaka čast.